Evo ga jedan starter kit kako se osloboditi toksičnih kozmetičkih proizvoda. Za početak pet proizvoda, znači koje da počnete polako da razmišljate po sistemu baci, izbaci, zameni i kupi čistije. Znači, ajde krenemo od prvog, dezodoransi, znači ukoliko piše antiperspirant, a pozadi piše aluminijum, izbaci aluminijum. Znači, aluminijum je toksičan, pitanje je metal, ulazi u sistem, prolazi ovdje kroz lojne žlezde, izuzetno je opasan i nezdrav za zdravlje. Drugi moment je ovo, znači sve što je u vidu aerosola, u vidu spreja, mi inhaliramo, ulazi direktno u pluća i time šteti našem organizmu, resorbuje se u sistem. Znači, ja volim dezodoranse, antiperspiranse koji su u vidu stika, znači da nemam nikakvu inhalaciju u pluća. Ne postoji idealan kozmetički proizvod ili su vrlo ograničeni, isto tako i sa dezodoransom, konkretno ovaj moj nema aluminijum i nema alkohol, nema parabene. I nešto je najbolje što sam uspjela da nađem. Uvek gledajte što je duža lista ovih sastojaka, to je diskutabilno. I ukoliko je teže da pročitate i razumete naziv sastojka, znači to je već sumnjivo u njegovom sastavu. Znači ja volim ovaj. U Srbiji sam uspjela da nađem ovaj brand, Langelica. Nije idealan, ali nema aluminijuma, nema alkohola, nema parabena, nema veštačkih boja. U vidu roll-ona je nešto sam našla što mi je bilo smetalo. Da, propilen glikol, linalol i limonenen koji su poznati iritansi i alergeni, ali barem nije aluminijum. Znači, to je prva stvar. Druga stvar je ova lepotica, pasta za zube sa fluorom. Imate veliki post na temu toksičnosti fluora za naš organizam, naročito za rad štitne žlezde. Znači, fluor je endokrini ometač, znači ometa rad štitne žlezde. Oni koji imaju hipotireoidozu ne bi smeli da koriste, da imaju fluor u svojoj okolini, što u vodi, što u vidu paste za zube. Moj omiljeni brand je ovaj, zove se Living Libations. On je na bazi hidroksiapatita, znači to je neki novi smer, nije novi, nego postojeći smer, nego nije toliko reklamiran kao fluor. Iz mnogih političkih razloga. Znači, hidroksiapatit u vidu nanočestica, znači mikročestice koji prolaze i ishranjuju zub. Pored toga ima još i kokos, maslinovo ulje, mentu, sodu bikarbonu i čajevac i tako dalje. Potpuno prirodan, pakovanje u staklenom pakovanju, ovako izgleda. Predivan osjećaj nakon pranja zuba sa tim i naravno i sa koncem. Volim i ovaj brand, to je Primal Life, koji isto ima hidroksiapatit, ima koloidno srebro i ima probiotike, fantastičan je. Bolji mi ukus ima Living Libations. Za decu, deca isto vole, znači isto bez fluora, ovaj brand Wellness. Isto imam i za odrasle sa aktivnim ugljem, opet bolji mi ukus Living Libations. Treći proizvod, kreme za sunčanje, nadam se da smo to letos razjasnili, znači kreme za sunčanje, nikako titanijum dioksid, nikako oksobenzin, nikako u vidu spreja, imate čitav jedan post na temu krema za sunčanje i kako one mogu potencijalno da izazovu i opadanje kose. Znači to je treći. Četvrti, naravno, najveća tema za mene, šamponi, preparati za kosu i tako dalje. Znači, suvi šampon, lakovi, gelovi, farbe za kosu, puni toksina. Znači, gledajte da izbjegavate ili dobro da čitate listu sastojaka. Znači, ovo sam pričala, suvi šampon, ne, nikako, većina ih ima dosta toksičnih materija i uopšte u vidu spreja su, tako da je teško postići da oni ne budu toksični. Od šampona, znači, uvek tipično naiđete na brand kao što je Dav. Dav ima sulfate u sebi, ima propilen glikol. Evo ga i titanijum dioksid u Davu. Znači, ako je nešto poznati brand, ne mora da znači da je zdrav i bezbedan za korišćenje. Neki brendovi koje ja volim, volim ovaj Eco Love. Ovo mi je do duše gel za kupanje, ali imam i šampon. Nema sulfata, nema hemikalija, nema parabena i tako dalje. Volim i brand
Briogeo, isto nema većinu toksičnih sastojaka, ali nešto što moja kosa najviše voli jeste Viviskal, koji jeste obogaćen sa vitaminima. Ima do duše limonen, koji može biti i iritant, i ima, šta sam videla da ima, ima miris. Priča o mirisima je posebna priča, čemu ću posvetiti poseban video, ali nešto što moje kosi najviše prija. Povremeno koristim ovaj Fito Detox šampon, znači jednom mesečno kad obavljam detoksikaciju kože glave, koju ću takođe posebno objasniti. Imajte u vidu da sve što se stavlja na kožu glave prodire kroz kožu, pored dlake, mnogo brže nego bilo šta što stavljate na kožu. Znači, pravljene su studije, poredili su kožu, znači sa dlakom na rukama, na grudima, na stomaku i kožu sa kože glave, i sve što je stavljeno na kožu brže prodire u samu dlaku. Tako da sve ulazi u sistem. Ne govorimo samo o iritantima i alergenima, govorimo o endokrinim ometačima i toksičnim supstancama za naš sistem, poremećaj transkripcije gena, za stvaranje kancerogenih ćelija i tako dalje. Kraljica toksičnosti, znači kraljica toksičnosti je, and the winner is, znači lakovi za nokte, peti proizvod. Makoliko vi mislili, aha, to je nokat, tu ne prodire, znači ovo je majstor. Znači dovoljno je samo da pomirišete ovo i da pomislite da li ovo miriše na zdravo. Znači sve supstance koje se stavljaju u lak uglavnom su toksične. Znači trifenilfosfat, formaldehid, toluen, dibutilftalat i tako dalje. Znači to su sve, da ne pričam, znači lista je ogromna ovih toksičnih proizvoda. Postoje lakovi za nokte koji su manje toksični, znači imamo od 8 free, 12 free i 16 free lakova za nokte. Neki brand koji sam ja našla da je onako iole bolji jeste Zoja i Aquarela, ali ovi svi tipa Maybelline, Revlon, Hopi, Esi i tako dalje, znači izuzetno toksični. Znači ne samo za stavljanje za nokte, zbog stavljanja na nokte, nego i zbog udisanja ovog užasnog mirisa. Znači, izgovor mojih pacijenata jeste, ali koncentracija je tako mala. Jeste, to je tačno. Međutim, stavljate, u proseku žena stavlja 12 kozmetičkih proizvoda svakog dana. To je, ako svaki ovaj proizvod ima po 10-15 sastojaka, to je nekih 150-160 nekih hemijskih jedinjenja koje unosimo u sebe. I to stavljamo svaki dan, godinama, decenijama. Neke naš organizam izlučuje, ali neki se talože, ali ne može organizam, na primjer parabene, ne može uopšte da razloži naš organizam i oni se talože. Talože se i teški metali, i onda u jednom trenutku organizam klikne i kaže ja nemam više kapaciteta da izbacujem ove toksine. I zato izbaci, zameni, kupi zdravije, imate 5 proizvoda. Znači, šta smo rekli, dezodorans, pasta za zube, šampon, krema krema za zaštitu od sunca, I lak za nokte. Znači, prvi zadatak. Poslaćemo o drugima. Ćao!